Si dobro? Yes. Yes. Dobro, leto je još malo pa prolazi. Kako ti je prošao letnji raspust? Radno. Znaš kako, kao što nam svima život prolazi u nekoj poluhisteriji. Ne, znaš, ja nisam baš neki mnogo organizovan čovjek. A, stvarno? Pa da, izvini. Srušio si mi kockice, da. Jel dobro, ali došli si na vreme? Imam jedan deo te svoje organizovane ličnosti, ali ona služi to valjda malo da zavara. Dobro. Pa dobro, da si bio negde na moru ili to tek sad septembar, ne? Bio sam službeno. Aha. I bio sam u Budvi, odnosno, ajde da kažem, bili smo u Budvi i na Brionima sa predstavom. Mm. Ali ja to nekako računam, znaš, kad kažeš ljudima, oni su svi u fazonu, jao, kao ideš na more, ideš u Budvu, ideš na Brione, ja sam u fazonu, ne idem, idem da igram predstavu. A dobro, dobro, debi su deca malo odrasla, pa su krenuli sami da idu ili... Da, devojke su bile, svaka je bila sa svojom ekipom i društvom, pa su one završile ta letovanja, gospođe, ja ćemo da vidimo ako uspemo neki septembar da Pa dobro, a kada kreće sezona? U oktobru ili? Meni je bila i u augustu, pošto sam putao. Dobro, ne mislim ono klasična... Nego klasična sezona septembru. Septembru, da. Ja mislim 7. i 8. crna kutija. Kutija, da. Dobro. Dobrodošli. Dobrodošli, da. Dobro, da najavim. Biće to brzo, će ovaj podcast biti emitovan. Nisam ja neko ko Doduše, prošle sezone sam snimao ono malo više unapred, a ove godine sam rešio neću, zato što nekako i kada pričamo o nečemu što je aktuelno, nekako sad te emitujem za 2 meseca, malo je bez vese. Pa vidi, da li meni, da li tebi, to je sad pitanje. Dobro, ti nemaš baš nekog interesa u našem razgovoru. Pa ne, ali znaš, sad kao dovedeš me, pričamo o nekim stvarima koje su trenutno aktuelne tebi i meni, sve se super razumemo i ti pustiš kroz 3 meseca. I to je malo baš suludo, da. Mi budemo, znaš, kao, znaš, aj na tebe su možda i navikli, znaš, kao, šta dođe ovaj, znaš, šta priča ovaj kad je to bilo, znaš, bilo, koliko traje njemu taj, znaš, efekat. A dobro, reci mi, ono što sam hteo nekako sa tobom da porazgovaram... Ja sam to hteo, izvini, da te pitam, šta ću ja ovde? Dobro, ali pratiš, ajde to da te pitam, ali pratiš podcast? Ne onoliko koliko bi trebalo i koliko bi voleo. Pošto stvarno? To sad ne, pa da, zato što to jeste neka nova forma i neka nova sloboda i sad opet neka kao nanovo izmišljena stvar, znaš. Ja to doživljavam kao... Radijsku emisiju. Kao nešto što je povratak radija u nekoj novoj dobroj formi. A ja imam problem što ja kad, to kao slušaš podcast... Ja više volim da gledam podcast. Jer, što? Pa zato što generalno sad svi rade, koliko sam ja uspeo da vidim, neke podcaste sa slikom. A onda kad već ima i slika, lepše mi je i da gledam ljude dok govore. Znaš, to jeste neki paket. E sad, na radiju ti imaš ideju da te uopšte ne snimaju. Znaš, to je kao kad... ljudi ne znaju razliku između igre, znaš, kao stalno pričaju šta je televizija, a šta je film, a šta je pozorište. A šta je radio? Radio je možda najzahtevnija forma u tom nekom smislu da ti, znaš, jedan deo, onaj vizualni, kao ona 3 kabla, znaš, ti onaj žuti izvučeš, znaš, i ostanu samo beli i crveni. Znaš, i onda tu gluma koja je potpuno negde prirodna i prošla bi na ostalim medijima, tu nekako ne radi dovoljno. Jer ti moraš da doneseš sve ono što fali, znaš. Vidi. Tako da, pa ja volim da onda da pogledam podcast, znaš, vidiš te neke mikropokrete, vidiš izraz lica, vidiš vrstu osmeha kod čoveka, pa kao, znaš, ali kad moram onda samo poslušam. Da. Ne znam, evo ja sam od skora, uhvatili su ljudi sa TDI radija, su uhvatili moje podcaste i nešto, da li moj glas im se dopao. U svakom slučaju, angažovali su me i ja sam mislio da će to meni da ide mnogo lakše. Ali sve to sad što ti pričaš je baš to, znaš, ti stojiš ispred mikrofona i nekome tamo moraš da dočaraš neke stvari, a on te ne vidi, koje bi ti možda nekom gestikulacijom, možda bi ja bio smešniji kada bi ti mene gledao i ja ti pričam neku foru, nego ovako gde mene niko ne gleda i ja moram i dinamikom i bojom glasa i promenama svim tim da donesem to nešto i to jeste stvarno, meni je majka radila u Radio Beogradu i ja sam... dosta nekako ispratio te neke stvari, pogotovo što ja nisam baš izgledao ako mlađi, ali imam 38 godina i onda sam ja ispratio i neke stvari koje
su bile tada na zalasku kad sam ja bio klinac, to su neke radio drame koje meni bilo izuzetno lepo. I onda sam poslije kad sam malo i ostario, kad sam sad malo u nekim godinama, onda malo i poslušao neke stare verzije koje su bile neverovatne. I sad se vraćamo, zašto si ti meni zanimljiv? To sam te da ti pitam, šta ću ja? Da ti odgovorim na pitanje. Ja nekako... stekao sam utisak o tebi kao jednom finom čoveku sa jednom finim manirima i ja nekako ne volim da koristim svoj podcast da bi sad samo digao gledanost, da bi imao video u trendingu ili tako dalje. Ja bi nam dovodio neke youtubere, dovodio bi neke ljude sa čijim radom ili tako nešto se ne slažem, poštujem, ali se ne slažem. I onda sam nekako ukačio ipak neke ljude, naravno neki su mi samo delovali kao gosti, neki su opravdali svoja očekivanja, kao na primjer tvoj kum, Kubura. Tako da sam jednostavno o tebi stekao jedan fin utisak i hteo sam da ljudima pokažem kako može i da budeš kulturan. Tako da, naravno da će naš razgovor se svoditi na nekom tvom životu. Naravno da ćemo dati mali omaž tvom ocu koji je, naravno, neko ko definitivno je ostavio traga u našem glumi. Naravno, neki ljudi ga pamte, mlađi ga verovatno ne pamte, ali, eto, to je u suštini moj razlog zašto sam teo da te dovedem. Malo sam ti sad digao ego, ali dobro. sve u svemu, ovo što si rekao za podcaste, kad najčešće otprilike gledaš ili slušaš, ajde, to je isto zanimljivo. Evo sad, dok smo se vozili na gostovanje, sam uspeo jedan da poslušam. Nisam ga gledao, baš slušao sam ga. I sad je to malo problem, ono kao umoran si, znaš, i onda krećeš malo i hoće san, neće san, pa da li bi bilo sad dobro spavati i tako dalje. Ako već nešto izabereš da slušaš, a bila je dovoljno ozbiljna priča da kao... da me zanimalo, onda ja prekidao sam ga nekoliko puta. Eto, i to je nekako problem našeg savremenog života, znaš, podcast je sad nešto opet novo u formi, pošto, koliko sam video, nudi dužu formu. Mm-hmm. A mi smo navikli da gledamo da sve slupamo u 3 minuta. Mislim, i 3 minuta je onako baš mnogo, 3 minuta treba da odvojiš kao da slušaš nekog 3 minuta, znaš, sad su to klipovi od 20 sekundi. Da. A dobro, ne znam, ajde, mi smo otprilike, ajde, dobro, ti si stariji, naravno, dosta od mene. Nije baš dosta, ajde, dobro. Dosta, da, ja bih rekao dosta, vidim. Dobro, ja bih isto rekao, ali ajde, neću te vređati, to sam mislim. Nije to vređenje, to je, znaš, to su matematičke činjenice, da. Ali vidi, evo, ajde sad, kada sam te gledao u klanu, ti si izgledao kao bar sa njima. Da li zbog toga što su ti ofarbali kosu ili šta, ne znam. Prvo, nisu mi ofarbali kosu, ofarbao sam kosu, što je, mislim, to govorim ne kao da pohvalim sebe, nego da kažem koja sam ja budala, pošto je to trebalo održavati dosta dugo, a nije u pitanju samo kosa, nego i brada. E sad, pošto pričamo ti, ja pretpostavljam da se nikad nisi farbao. Nikad. Da. Zgodno je u životu probati neke stvari, to je lepota mog posla, znaš, da možeš da probaš neke stvari i da nekako, znaš, ideja mog posla je da razumeš druge ljude, da bi mogao da ih igraš, predstaviš, doživiš, živiš i tako dalje. Znaš, i onda tu nekako razumeš žene, ja, znaš, imam dobar odnos sa to kao sa ženskim polom i razgovaramo, znaš, ja volim da ali... Znaš, te neke stvari ne razumeš, a glupo ti je da pitaš. Znaš, kad kaže bilo koja žena, kao ja moram da idem na farbanje. Ti si u fazonu, pa kao brate, idi na farbanje. Da. Jer kao prvo, farbanje je nešto što ti nemaš pojma ni tačno kako izgleda, ni šta zahteva. Ja nekako sam to uvek doživljavao da ona ode u taj salon, pa one vole to. Ja inače ne volim, znaš, da idem to, da me šišaju, meni je to... Ja pitam koliko košta i koliko traje. Znaš, meni su to odrednice. Kad mi je jedan prijatelj koji je frizer rekao, pa jedno sat i poćemo, ja sam rekao, aj vidimo se sljedeće godine. I otišao sam bukvalno sljedeće godine. Godinu dana mi je trebalo da pristanem da to traje toliko. I onda odeš, znaš, kao odeš da se farbaš i shvatiš da to nije baš ona ode u salon, a ova sve druga uradi. Znaš, pritom ta farba ide oko usta, pa to mora da stoji neko vreme, pa se onda ispere, pa ti je koža prljava od toga, pa moraš da skidaš, a moram to da radim blizu snimajućeg dana da bi potrajalo što duže. I tako, znaš. Ali onda upoznaš, sad kad žene kažu,
Znaš, kao ja moram da idem se farbam. Ja kažem, ja stvarno, to je užas. Onda one pogledaju, znaš, onda ja kažem, ja se farbao 6 mjeseci. Znaš, u kontinuitetu. Onda kao, ja stvarno, ili tebi bilo užas. A reci mi, to je sad zanimljivo. Vi niste snimali u kontinuitetu po sezoni, je li tako? Jedne godine? Snimali smo prvu sezonu. Ja zaboravljam godine, tako da nema veze nego ono, da. Ali prva sezona je snimljena u kontinuitetu i druga i treća su snimljene zajedno u kontinuitetu. Ali smo imali pauzu između prve i te druge i treće, da. Druge i treće sezone. Au, čoveče. Tako da sam imao sam i fazu kad se vratio u svoje, pa sam se opet farbao i tako. Znači, da. probio se deadlock, ja. Pa probio, pogotovo sa strane mi je bilo kraće. Aha. I onda tu probio i onda kada ovako stanem, znaš, onda se vidi ovdje taj kao, ono, potpuno cedi neki kao venac, znaš, potpuno, onako, znaš, možeš malo da zamaskiraš, pa ima onaj sprej šminkerski, pa, znaš, kao sredite pomognuti. Drugo ili drugarice šminkirke pomognu, znaš, ali ne mogu, nisu ni oni čarobnjaci. Da, dobro, ajde da se, ja ne volim ta leksikonska pitanja kao ono kako je bilo u djetinstvu i tako dalje, ali ono što je meni zanimljivo jeste da ipak nekako, ne znam, ajde, barem ja sam to na sebi analizirao, znaš, kada sam malo odrastao i kada sam shvatio, kao kad sam bio klinac, ja sam sebe u grudi, kao, ovo sam sve ja uradio, ja sam zaslužen za ovo, ja sam zaslužen za ono. I onda posle malo skapiraš da u stvari to baš i nije tako. Da ono što si ti danas, ok, nisu samo roditelji zaslužni, ali neka situacije, vremena u kojima si odrastao i tako dalje. I sad me interesuje šta ti misliš, pošto eto ti si i studirao u najgore moguće vreme kad je moralo da se studira dobro, doduše, ajde da kažemo što je rekao Kubura, bilo vam je kao to je neki vaš ono, vaša čaura u kojoj ste bili i tako dalje, ali opet generalno vaše generacije 70 nekih to ono, leglo kriminala, sve to. Kako ti jednostavno doživljavaš, ajde da kažemo, taj neki period kada si i ko je za, po tebi najviše zaslužan što si ti danas ovakav? Pa, znaš kako, zaslužni su svi ljudi oko mene. Ja mislim da to ne funkcioniše tako samo za mene, nego za bilo koga, znaš. Mislim da svi ljudi kojima daš da ti priđu dovoljno blizu i da imaju neki uticaj na tebe, su zaslužni. Kao što si ti zaslužan za gomilo nekih ljudi, znaš. Tako da, znaš, ne mogu, mislim, mogu sad da krenem kao da pobrojim, ali... Ali imaš neku, da, ali imaš neku, na primjer, osobinu koju možda prepoznaješ, kako da kažem, možda od roditelja koji si dobio, naš, ne znam, moj otac je, evo daću ti primjer, moj otac nikada nije želeo da ja budem preduzetnik, ali on je nekako nenamenski me ipak obučio da budem to. I kada sam krenuo u preduzetničke vode, ja sam shvatio da plivam kao da to radim, da. Da, shvatam šta me pitaš, pa ja sam to više puta do sad sam rekao, ja mislim da moj otac prevashodno, pošto je bio glumac, nije želeo da mu se deca bave time. A razlog mislim da je vrlo jednostavan, nešto je imao bilo šta protiv glume, nego to je svet u koji se on razumeo i koji je poznavao i znao i dobre i loše strane. Dobre strane nekako zanemariš. I doktor će zanemariti dobre strane svog posla kad razmišlja o svojoj deci i prvo će gledati neke negativne, znaš. I sad, pošto ja znam negativne stvari ovog posla, ja kad razmišljam o svojoj deci, kažem, jao, nemoj da budu iz mog posla, jer tu znam šta ih čeka. A moja slika o doktoru je kao, njemu je super. Znaš, i ne znam loše strane, odnosno znam neke, ali, znaš, ne znam dovoljno. Tako da on nije negde, nije imao tu ideju i nije nas spremao da budemo glumci. A onda, ja sam to naknadno shvatio da kroz te gomile nekih životnih lekcija je on davao lekcije i o glumi kao i o životu. Znaš, ostane ti gomila nekih priča, ja često ne pamtim imena, ali ostane ti gomila nekih priča, kao gomila viceva, gomila nekih anegdota koje, znaš, dobar vic je uvek malo više od pukog smejanja, znaš, to uvek neka životna lekcija. Ja sam sad tako
mi smo, sestra i ja smo dobili gomilu nekih lekcija od njega koje ne moraš da budeš glumac pa će da ti koriste. A kad uđeš u ovaj svet nekako one legnu skroz na pravo mesto, što ne znači da sam ih sve naučio, pravio sam gomile gluposti i gomile greške. A da li ti je nešto od, na primjer, majke bilo što si od nje pokupio, što te, na primjer, izdvojilo u, na primjer, eto, glumi? Da li vidiš neke svoje crte koje možda, znaš, ne znam, možda sam stekao pogrešan utisak, ali nekako svi umetnici imaju taj neki dar koji mogu da priušte, to jest da pruže, pardon, a onda su slabi, na primjer, u nekim segmentima koji, ne znam, u pregovaranju o novcu, u marketingu i tako dalje. Znaš, neke veštine, evo, i opet daću svoj lični primjer, moj otac je dobar sa ideje za preduzetništvo, ali je katastrofalan u odnosu ka novcu. Dok, na primjer, moja majka je katastrofalan u biznisu, ali veoma je dobra u odnosu i raspodelu novca i kako ona to sve organizuje, i ja sam, na primjer, od nje pokupio te neke stvari i onda sam bio fenomenalan sklop. Da, pa znaš kako ja mislim da sam pokupio gomile stvari i mislim da čovjek generalno je jako određen nečime što su roditelji. I sad, naravno da je tako, ali postoji nešto što bi se zvalo fino podešavanje, ima jedna dobra definicija koja se meni jako sviđa. Kaže, ne postoje dvoje dece koje su imali isto detinjstvo. Znaš, ja imam dve ćerke koje su rasle, rekao bi čovjek, u istoj porodici. Rekao bi čovjek. Znaš, to nije ista porodica. Nije ista porodica kada Ivana i ja dobijemo prvu ćerku, gledat ću da ne spominjem njem imena, pošto ne vole da izlaze kao u javnost. I to je neko prvo dete, ni mi baš ne znamo sve šta i kako ide. A onda kad je došla druga ćerka, ti već, znaš, već sam promenio ne znam koliko pelena, već sam jednom rukom se menja pelene, stvarno. To je potpuno drugačija situacija. Drugo, ona dolazi na svet gde već postoji neko ko je njena sestra. A svet starije ćerke je taj da u njen svet dolazi neka nova sestra. Znaš, koliko god bile svesne i nesvesne u tim godinama. Znaš, i ne postoje, znaš, ne postoji kao isto odrastanje. Znaš, i onda, a sve polazi od kuće. Od gena koje prvo dobiješ, od nekog vaspitanja, od nekih načela, što životnih, što moralnih, što odnosa prema životu. Znaš, sve to što je utkano u tebe ili ideš tim nekim sličnim putem ili udariš potpuno kontru. Ljudi koji su imali neke vrste nesrećnog detinjstva ili ponavljaju te greške ili imaju energije da odu, ali često odu baš u nešto što je suprotna kontra, znaš. Mm-hmm. Ako su ti roditelji mnogo pili, dajem glup primjer, kao otac ti je mnogo pio, on ne pipa alkohol, on nikad nije pio u životu. Znaš, to je sad kao, ali to nepipanje alkohola je prouzrokovano opet roditeljima, znaš. Jeste, sve polazi od kuće, apsolutno se slažem sa tom. Znaš, ne možemo mi mnogo daleko da pobegne. Ne možemo. Postoje razne izreke o tome, da. Znaš, ne možeš, mislim. Jeste. Što sam stariji se više ličim, to me plaši. To ono nekako po onim fazama, znaš, život je u frekvencijama. Život je frekvencija, pa sad znaš, sad da li si to baš ličim u potpunosti ili baš skroz gledam da pobegnem, pa ličim u potpunosti, znaš, pa sad tu nekako se... Ne znam, kad sam gledao neki intervju gde ste ti sestre gostovali, kad je bila prikazana slika čoveč, ti si isti ćale, ona ista keva. Ona baš je to, sad oprostit će mi ljudi, ja Kjeva Ćale, to je meni nekako normalno, nadam se da nije. Dobro. Ono što me sad navelo da pričam sa tobom jeste baš to kućno vaspitanje. Ti si ipak odrastao sa ocem koji je jedna stara garda glumaca i, nažalost, kad je on preminuo,
ti si ipak, sad, i pričao si o tome, ipak si vukao neke te segmente, kako su se ti glumci ponašali, posle kad si ti ušao u posao, nekako gledao si te njegove, da kažemo, i vršnjake i mlađe, koji su tu bili, da kažemo, oko vas, mlađi glumaca. I sad me interesuje, da li ti danas sa ove distance, kao, aj sad da kažemo, već glumac koji može nekome da deli savete i deli savete i verovatno neko hoće da te sluša, neko neće, ali me interesuje, da li primećuješ koja je razlika suštinska u tome šta se to promenilo u odnosu na tada kada su neki stari glumci bili tu i danas, odnos, ajde u stvari da preciziram pitanje, odnos starijih i mlađih glumaca tada i danas. Da li možeš da povučeš neku paralelu? Apsolutno, ali paralela nije vezana samo za ljude, nije vezana za... paralela je posljedica okruženja u kome živimo, znaš. A lepota tog nekog vremena je prvo što mi zaboravimo neke stvari koje su bile loše. A druge... Kao na primjer? Pa nešto kao mi kad pričamo o Titovoj Jugoslaviji, o komunizmu, mi pričamo... prevashodno lepim stvarima, pogotovo na taj neki period, ajde da zovemo to kao 70. 80. Ja ga znam više iz priča nego iz ličnog iskustva, bio sam mali. Ali to jeste neko srećno vreme i bilo neke love i ustanovila se neka država i neki sistem i negde su se dobijali stanovi i tako, znaš, onako, nekako taj sistem je u tom trenutku funkcionisao. I on je dovodio do toga da sad odjednom dobijaš nešto što je nadgradnja, sad više nema ono čvrsto ono komunističke šape koja šalje na Goli otok, sad smo kao nešto se pozicionirali kao država u svetu, sad se već neko vreme bavimo nekom kulturom i to ozbiljno, između nekog istoka i nekog zapada i ovde smo priznati, rado smo viđeni, govorim kao država svuda, i to onda dovede da... Znaš, da umetnici imaju i dovoljno novca i dovoljno stabilnosti i dovoljno slobodnog vremena da se bave time čime se bave. Pa se glumci bave, razmišljanjem kao što bi trebalo svi umetnici. Znaš, oni treba da budu večita opozicija, kako da nam bude bolje. A bilo im je dovoljno dobro da ti gledaš sad neke sitnice, znaš, pa pokušavaš da popraviš to društvo, ali postojala je neka stabilnost i sigurnost. Kažem ti, u sve te neke probleme, znaš, probleme ljudi to lako zaborave. Sad pitao si me za odnos starijih i mlađih glumaca. I ono je, po meni je to proizvod vremena. Iz tog nekog vremena koje je bilo stabilno, išao je neki odnos često prema mladim glumcima da im... pokažeš putanju, da pokažeš gde se sedi, kako se izlazi na scenu. Bilo dosta šala u glumačkom svetu koje su služile što začinjavanju tog života kao nekog jela da bude ukusnije, što vaspitavanju mlađih generacija. E, problem je kad sam ja krenuo da se bavim ovim poslom, ceo taj sistem i cela ta država je otišla do viđenja. Oni koji su bili negde vlasni na pozicijama da probaju da sačuvaju što više od tog odnosa su često sami najvjerojatnije zbog svog života zaboravljali to da urade. Često su zaboravljali. Nisu svi, nisu uvek. Ali raspao se sistem, raspala se država, raspao se i taj neki poredak između starijih i mlađih glumaca. Mislim, ja to već sad gledam sa potpuno kontra strane, sa nekom novom generacijom koja dolazi. Ja sam sad u poziciji tih nekih matorih. A gledam mladu generaciju. Ja se samo trudim, čovjek ne sme da zaboravi da je bio mlad i da je bio dete. Ako zaboraviš svoje detinjstvo, nemaš neku tačku oslonca. Ne možeš da razumeš mlade ljude, ne možeš da razumeš ni svoju decu. Ja se trudim da ne zaboravim kako je bilo kad sam ja bio mlad i zato mislim da negde razumem, ne opravdavam, ali razumem ove nove generacije, ne samo u glumačkom ili umetničkom svetu, nego generalno. Oni su jako su ljuti i s razlogom su ljuti. Mislim da je s razlogom. Kao što je moja generacija imala razlog da bude ljuta, ali nije bila toliko ljuta. Moja generacija...
Pa zato što smo mi imali neku nadu, zato što se nama se raspadalo nešto. To je kao ploviš na nekom brodu, taj brod se raspada. A ti pokušavaš nekako da ga popraviš, da dok ploviš da to da zakrpiš, da ne potonemo. Moraš da imaš neki smisao, nešto to. Si bio tada svesan kada si studirao da to baš toliko tone? Pa jesam, mislim, jesam u smislu da pa imali smo rat na... Ne, dobro to, okej to, ne mislim baš u tom nekom smislu, sad si pričao o tom nekom odnosu, znaš... Aha, govoriš o međuljudskim odnosu? Da, znaš, zato jesam. Što... Jesi, aha. Jesam, s jedne strane, to ti kažeš vaspitano, dete, ja sam... Mislim da je to moj otac čak upotrebio par puta u nekim intervjuima. Moje deca su dresirane, nisu vaspitane. Da. Kad je shvatio da je u nekim stvarima previše insistirao. Mm-hmm. I onda je kao pravio sprdnju prevashodno na svoj račun, ne na naš. I ja mislim da je bio vrlo blizu. A ja sam gledao kako mladi glumci sedeju za stolove gde treba da sede bardovi. Znači, i tad je bilo, da kažemo, nekih nekulturnih. Pa nije to pitanje samo nekulturnih. Mislim, imaš ti pravo da budeš nevaspitan. Ali je moje da te ja lepo vratim na mesto koje ti pripada. To ne znači, mislim, to ne znači sad neku, što bi rekli, prekomernu upotrebu sile. To ne naravno, znači naravno. Da treba izvlačiti uši nekome ili ga maltretirati. Apsolutno ne. Ali ga uvesti u neki red. Znaš, ja kad dođem kod tebe da budem tvoj gost, ja moram da vidim šta su neka tvoja pravila. I red bi bio da ih ispoštujem. I dogod ja tako krenem, a ti poštuješ neka moja prava i poštuješ mene kao gosta, ti ja lepo prebacujemo tu lopticu. Nije, jasno mi je to, Nigo. Znaš, na primjer, sada baš kad si to rekao, evo ja neko ko... relativno više nisam mlad. Sve manje i manje imam takta da se bavim o načinu kako ću nešto i na koji način ću ja tebi da skrenem pažnju da mi nešto smeta. I onda nekako mi deluje kao da su te generacije ranije bile mnogo više taktičnije. I nije mi uopšte jasno, ne mogu da povučem paralelu gde su oni to naučili kada smo mi ti koji smo odrastali u džungli i mi smo ti koji smo trebali da se prilagodimo i jednom ratu i drugom ratu i da razumemo ljude koji nemaju jer su izbjegli i da razumemo ljude koji imaju. Ne znam da me razumeš šta hoću te pitam. Razumem sve što si mi rekao, ne znam šta ti je... Pa nije, interesuje me zato što si pitan. Sada rekao kako tada kada mlad glumac dođe među bardove, oni nekako imaju način kako će da ga stave na svoje mesto, a kako danas... jednostavno je da li njihov taj klinački bezobrazluk tebi ne dozvoljava da ili on ne kapira taj tvoj način kako mu nešto kažeš. Ne znam, ne razumeš šta hoćete pitam. Sad te razumem, ali ja i dalje stojim iza onoga što sam ti rekao. Ja mislim da je u mojej generaciji to krenulo da se raspada i da nije kriva moja generacija, mojih kolega i drugara. Nisu oni jedini krivci. Mi imamo pravo da budemo mladi, obesni i nevaspitani. Nije naš uslov za upisivanje akademije nije da si vaspitan. Tako to će se pogledati, ali ti ćeš primiti nekad možda i nekog nevaspitanog. Pa ćeš reći, ja ću da ga vaspitam. Kad imaš sistem, kad imaš mogućnost, kad imaš okolnosti, tad je sistem krenuo da puca. Neki koji je postojao, tad je krenuo da puca i to ozbiljno uz velike praskove. A mi od tada nismo uspeli da napravimo neki normalan sistem. Ljudi zaboravljaju da to šta nam se događalo... ima vrlo eho i do sad. Naravno. Ali mi to, jer to je teško i mi to kao, pa dobro, to je završeno. Nije završeno. Mi se nismo pridigli na noge kako treba. Mi smo izgubili empatiju, mi smo izgubili pristojnost, mi smo izgubili osnovni sistem funkcionisanja prosto neke države. I to je samo pitanje koje se preliva na glumački svet o kome trenutno pričam. Meni je
nekako zanimljiva jedna stvar koju sam, zašto potenciram, zato što stvarno nisam dugo čuo tu rečenicu. Završio sam intervju sa Kuburom i zamolio sam ga za tvoj kontakt. I odmah te pozvao tu i predamnom. I prvo što si ga pitao, jer kultura. Ne znam da li me razumeš šta ću ti kažem. To je nešto što ja sad potenciram na tome, zato što mislim da sve polazi od kuće. I da mi kao roditelji, evo ja kao mlad roditelj, ja imam dete sa to 4 godine, nekako smatram da sam previše zaštitnički nastrojen. I da u suštini ja sam taj koji će sutra od nje da napravi tu novu generaciju koja neće biti spremna možda za neke stvari, za neke druge stvari hoće. Interesuje me sada šta je to što ti, na primjer, zameraš svom ocu, svojoj majici, što možda te nisu naučili, nisu pripremili za vremena koja dolaze, o kojima smo pričali. Da li ima uopšte šta im zameraš ili misliš da je to ipak ne treba se menjati shodno nekom vremenu? Pa, mnogo je kompleksno pitanje da, znaš, dobro. I sad gledam kako da ga, kao što si vidio, umem da se rasplinem. Neka slobodno, podcast je takva forma. No, jasno mi je, da, nego, znaš, kao pitaš me jednom i završimo na trećoj planini. Znaš kako, ima si, razmišljam to, zameram, znaš. Mi prvo malo zaboravljamo jezik, znaš, koji je užasno važan, a mi imamo poprilično lep jezik, sa puno sinonima, znaš, sa puno malih razlika. I sad to zameram, instinkt mi da kažem imam. Aha. A onda shvatam... Da je to teška reč. Aha. Ne. Nego da nije, da moj odgovor imam nije u skladu sa mojim godinama. Aha. Ja ću 50 godina da napunim za 20-ak dana. Aha. I nije u skladu s mojim godinama. Ja u 50-im godinama ne bi trebalo da zameram roditeljima. Ja bi trebalo da budem svestan nekih stvari koje su oni možda pogrešno uradili. A da budem dovoljno ozbiljan da sam uspeo da se izborim koliko mogu sa određenim stvarima, sa onima kojima ne mogu da se izborim, da ih prevaziđem na neki način. Ili da naučim da trpim to što smo pogrešili i oni i ja kroz ove godine, jer se neko vaspitanje osnovno završilo davno, davno. Tako da, znaš, zameranje, mislim da mi nije... Ima stvari koje su pogrešili. I ima stvari koje još nisam prevazišao i još, ima stvari oko kojih još nisam odustao. Još se borim da pokušavam da budem, ono, što kaže, malo bolji. Tako da, znaš, zameranje nije tačna stvar. I sad ima još jedna dodatna stvar. Čak i da znam nešto, da ti dam kao veliki primer neki koji bi bio užasno zanimljiv za podcast, najvjerojatnije ti ga ne bi dao. Da, pa naravno. Nisam ni mislio... Ne mislim da pokušavaš da izvučeš, pokušam da se vratim na tu priču o nekom vaspitanju, vremenu. Znaš, ja sam vaspitavan na, između ostalog, na toj jednoj rečenici iz Kuma. Moj otac je jako voleo Kuma, pogotovo Keca. Posle onog sastanka sa nešto na početku s porodicama, kaže Brando, kaže Soniju, kom kaže Soniju, nemoj nikada da govoriš protiv porodice pred strancima. Aha, se ostaje u kući, jasno. Pa mi ćemo u kući da raspravimo, nemoj da, znaš, da odaješ šta mi mislimo. Jer to nije prijateljska neka varijanta, to je život gde se gubi glava. Da. Znaš, i sad, znaš, to je sad pitanje što ste ja pitao na početku, znaš, šta ću ja ovde? Nekako najlakša i možda najtačnija varijanta za mene, ja dođem, pripremim, nazovi, 3 trača i 3 jako zanimljive velike izjave i onda dođem, još ako krenem da upotrebljavam imena, ono, iz aktuelnog sveta, razumeš, ti si u trendingu. Mi ćemo dobiti ono super 6 kratkih klipova koje ti i ja možemo da pustimo na mreži. Da. I krenut će da nas eventualno šeruju, krenut će da nas ono pljuju oni koji su pristalice tih koje sam ja, ajde da govorim, pomenu u negativnom kontekstu.
Znaš, i onda sad kao, ako krenem da odgovaram na komentare, algoritam to voli, pa ono, nas podigneš malo gore. S kojim se predznanjem ide, šalim se, u podcast. Kako da ti kažem, znaš, ja sam to slušao od nekih ljudi koji se razumeju to, znaš. Moja odluka je da sam shvatio da ja to ne umem da radim. Ili ne želiš? Prvo, ja to ne umem. Uh-huh. A onda zbog toga ne želim. Znači, mm-hmm. postavit ću tako da je najlošije po mene. Da. Neću da kažem ja to ne želim, pa ne umem. Ja mislim da ja to ne umem. Zato što ja kad pročitam neke komentare, onda ja to kao vidiš ko je taj, vrlo brzo vidiš ko je čovjek, kako je realan, ako nije to ono bot, bilo koje vrste. Znači, ja ne umem da se odvojim od toga. Znači, moja želja je da kao da probaš da objasniš, čekaj, a onda shvatiš da je to nemoguće. Ne. E onda je izbor, znaš, zašto bi ja sam ceo svoj život živeo u nekoj ideji da kao, aj se više bavimo dobrim, ajde da, ima ta neka teorija, znaš, kad sagradiš dobrim da dosta dugo traje, da su temelji nekako drugačiji, da se to neko kamenje koje nešto slepiš, ono, do prvo dobro poređaš pa slepiš nekom ljubavlju, da to dosta dugo traje. Bar ja verujem, znaš, a i da će se naći neko da ga opravi, znaš, kao dopašćemo se, lepo je. Znaš, mi smo zaboravili na lepotu, kao jedan nekako ključni element, znaš. To ono. A si tako gradio i karijeru? Nisam. nisam. Mislim, na dobrim temeljima, ajde da se ja vratim. Ja verujem da su dobri temelji, zato što je to pitanje jednostavnosti i poštenja i, znaš, ja sam... koliko sam mogao radio na tome. Tu me interesuje jedna stvar. S obzirom da je to rekao si, da otac nije bio neko ko je baš bio oduševljen time što ste u ovoj glumci i ti sestra, ali koliko si, na primjer, koliko je on mogao da nekako, aj sad ne znam, možda ću se loše izraziti, ali ajde u stvari i koliko si sam mogao da skapiraš ti da ipak po završetku akademije mora da postoji jedan proces da bi ti ipak ono, i dobio neko stalno zaposlenje. Možda ste, ajde, vi u tim godinama dobili odmah, ne mogu sad, nemoj da me drži za reč, ali... Ja sam slobodnjak i dan danas. I dan danas, a? Pa dobro, ja sam više mislio da si ti u Beogradskom dramskom. Ne znam što sam mislio. Godinama su ljudi mislili da sam u Narodnom, aha. Pa su godinama mislili da sam u Beogradskom dramskom. Aha, znači, znači nije, da. Ima ta, kaže, dok dete ne zaplače, ni majka ga se ne seti. Ja, dobro. A ja u mnogim situacijama nešto nisam volao da plačem. Što? Mislim, to bila tvoja odluka da budeš ili nisi dobio... To je splet okolnosti. Aha. To je splet raznih okolnosti. I, znaš, i kao sad opet preširoka tema da ti odgovorim u jednoj rečenici. Ako, znaš, ja nekako volim da posmatram život sa nekog i teoretskog i praktičnog, znaš. U teoriji, u mom doživlju ovog posla... a pozorišta ne bi trebalo da primaju mlade, govorim baš mlade glumce, i mladi glumci ne bi trebalo da ulaze u pozorišta. To dovodi do nečega što je inertnost, do vezanost. Ja mislim da bi trebalo mladi ljudi, mladi glumci, da rade u svim pozorištima što više. I da to kao neki basket, da budu spremni da igraju na različitim pozicijama i da svi trče i ubijaju se od posla. Uh-huh. A ovako kad, znaš, to kao ti primiš nekog mladog glumca, pa on kao, on je već primljen, pa nekako se učauri. E sad, to je teorija. U praksi, deco, ako vas pozovu, odmah potpisujte. Znaš, i ove stvari će retko ko da ti kaže. Uh-huh. U smislu da, znaš, to kao nije politički korektno. Ne, odmah potpisujte. Da, ne, ali interesuje. A neće više toliko da zovu. I neće da, znaš, ljudi generalno neće da pričaju o tome. A si ti navikao da sad živiš, da kažemo, takav život bez, da kažemo, matične kuće, da imaš sigurnu platu? Pa naviknu čovjek, pak... ko možeš da navikneš? Jer to je konstantno ono jurenje, što se kaže. Ti si preduzetnik u svom poslu, ajde tako da pa kažem. Pa da, ali znaš, ja taj svoj posao,
Ja sam u ovaj posao ušao sa idejom da je on nešto što je više vezano za umetnost nego za ekonomiju. Ja nisam upisao akademiju i želeo da budem glumac ili umetnik, kako god hoćeš da zoveš, da bi imao kuću s bazenom. Znaš, stvarno ne. Kao, ja sam znao da može da se zaradi bazen, ali jako teško. Prosto nije bilo takvo vreme, znaš. Pa dobro, no šta, mislim da niko sa 19 ili koliko godina kao mlad ne razmišlja na taj način, znaš. Ne znam, misliš o umetnosti ili ne, o životu? Ne, mislim generalno. Da, naš, izvini, ali nije tačno. Znaš koliko ima kriminalaca? Da, ali... S 19. S 19, dobro, da. A što su ušli u to? Pa zbog love. A dobro, moguće i zbog imidža. Pa, znaš, evo, ja sam bio, na primjer, ovdje u getu, da kažemo, do neke svoje 15. 16. godine i to je bio prestiž, to je nekako bilo, ti si u kraju glavni, ti si u kraju desna ruka ovome, znaš. Znači, nije to bilo toliko do love koliko je bilo do toga da si ti neko i nešto u nekom tvom malom sistemu i svetu. Bilo i do moranja, znaš, ono, dobro. Imaš puno ljudi koji beže od gladi, pa uđu u to. Okej, okay, naravno. Znaš, beže od nekih to batina kod kuće, pa... Dobro, to je više bilo u vreme kada... Dobro, ima i danas. Ali imaš uvek, da. Znaš, da, imaš jest. Uvek, nije... Znaš, nije da, jest, ali, pravo si. Ali, znaš, to je neki put koji nije... Nema neki viši cilj. I imaš i neke, bili su i neki Robin Hoodovi, znaš, da. Koji su ušli u to da bi to pošamarali ostale sileđi i da uspostave mir. Da. I onda kad ozbiljnije malo uđu, shvate da je to nemoguće. Naravno, mi smo otišli baš u ekstrem, ali evo ja, na primjer, kada sam ja upisivao geologiju i kada sam dao uslov za drugu godinu, mene nije vezalo za to što, na primjer, jedan geolog u to vreme zarađuje boga oca, nego zato što sam stalno u prirodi. Ne znam da me razumeš što hoću ti kažem. Apsolutno znači, razumem, ali da te pitam znaš, ovako. A koji menadžer upiše menadžment da bi lepotom menadžovanja govorimo o biznis modelu, unapredio sveti sistem. Da. Dobro. Razumeš? Razumem, znaš, da. A ima sve više takvih profesija koje u startu te određuju. Ako si malo nešto, ono, kako si pogledao 3,5 filma i 2,5 predstave u životu u tim nekim mladim godinama, to kao, idem na ekonomiju da bi... Ne, razumem to. Da bi zaradio lovu. Ne, ništa protiv. To je ono, to je fino, pošteno i normalno. Možda ideja, to ja ću da zaradim veliku lovu, pa ću nešto lepo da radim, pa ću da... Da. Ne, ali nekako meni u umetnosti ljude, to, ne znam, ajde, evo baš ću sad i to da te pitam. Sigurno si bio očevidac mnogih, možda ne i mnogih, možda mali broj, glumaca koji su baš zbog toga ušli u tu profesiju. Zbog popularnosti, zbog love, zbog svega toga što su mislili. Ne, popularnost, izvini što te prekidam, ali popularnost je potpuno u redu. Misliš da to bude motivacija za glumu? Pa... misliš da su ušli zato što znaju da treba da to cepaš svoju ono utrvu pred publikom i kao to im je bio osnovni motiv, pa je majok, pa ne. Da, ne, pa dobro, vidi, pa, da ti kažem, meni je Slaviša Čurović bio ovde i čovjek je rekao, ljudi, ja više volim boks nego glumu. Jes da je radim, jes da je da mi to hrani kuću i tako dalje, ali kad me pitaš boks ili gluma, ja ću ti uvek reći boks. Razumeš, iskreno i, znaš, nije bio ono kao, jao, glumac. Zato ti i kažem, da, znaš, da. Ali kao ne se lažemo, znaš, da. To kao, pite bilo, ono, većinu muzičara, ne govorimo o ovima što idu na klasiku, razumeš. Nego kao rock and roll band. Zašto? Pa zbog devojčica. Mislim, to kao da. Momci kreću da sviraju džitru zbog devojčica, znaš. E sad imaš ovoga, ne mogu setim ko je to, ali... Jean Bon Jovi je valjda pričao da nije teo da svira ovaj teški rok, jer kao onda dobiješ 20.000 majmuna koji ono klimaju glavama, razumeš, a on je teo ono majca gore i brus na scenu i onda da. Je kao malo, znaš, malo je to nežniji rok zbog toga. Pa dobro, ali kad se onda to, ovaj, da kažemo, osvesti umetnosti da ti... Kad shvatiš da je teško. Pa shvatiš već na fakultetu, već krene, ono, krećeš da shvataš. Znaš, već to već tako ide, već na fakultetu ti razbiješ tu neku idealnu sliku sveta koju mlad čovjek ima i mora da ima i treba da ima i svet ide napred zato što mladi ljudi nekako veruju u to, da, znaš. Da.
ti već na fakultetu shvatiš da nije to baš sve tako fino i normalno i da ne drže svi profesori reči, ne drže se ni svi pravila. Znaš, nepravdu upoznaš već na prvoj i drugoj godini fakulteta. To su neke male nepravde, ali one mnogo bole te neke mlade i relativno čiste, pošto je većina tu čista, čiste ljude. I tu već kreće, aha, sve ti ipak jedno... jedno nezgodno mesto za život, čak i kad je umetnost u pitanju. Da, pogotovo u tim godinama, čoveče. Ja ne znam, Kubura je pričao kao, znaš, pređeš most i kao, znaš, ono, bajča trži do 11 uveče. Šta da radiš, znaš? Znaš, a treba si u 6 da završiš ili u 8 da završiš. Pa, da. Znaš, tako se događa. Izvini se, samo parking. Da, naravno, da, naravno. Ajde baš, eto, volio bi da čujem i tvoju ovaj... da kažem, tvoje te neke emocije koje gajiš iz tog vremena, koje je na jednu stranu bilo teško, a opet s druge strane i opet lepo. Znaš, upisao si nešto što te možda ispunjava u tom trenutku, sa nekom si ekipom ljudi i ta neka posebna emocija na akademiji gde ste po cijel dan zajedno i tako dalje. I baš bih volao da mi eto i ti dočaraš malo to vreme, zato što mislim da ipak ljudi možda i ne treba da se sećaju, ali ajde, neka. Ja mislim da je bilo fenomenalno i mislim da je, naravno da si vezan za vreme u kom rasteš i odrastaš i prolaziš to, neki fakultet i šta ti ja znam, ali znaš, mladost je predivna. Yes. I mi zaboravljamo to da češće da govorimo deci i mladim ljudima. To ne znači da treba da im razbijamo te snove, naprotiv, nego da gajimo to nešto što je ta dobra energija, što je ta vera u svet. Da im kažemo da neće biti sve uvek tako, ali da to da imaju tu silinu mladosti i da pokušavaju da promene svet. Pa ko će? Šta? Mi sa 50? Ajde, znaš, to ne ide tako. Ali teško to? Sad možeš da mi kažeš s obzirom da si roditelj... Šta da li teško? Pa da li je teško kao roditelj to omogućiti svoje deci da imaju tu slobodu da znaš. Pa, znaš kako, jedan deo slobode negde dobiješ, a za neku moraš i da se boriš. E sad, ja mislim da je neka moja funkcija ili ideja kao roditelja da puštam te borbe za slobodu. Znaš, nekad to kao... Nekad ih treba pustiti da sami krenu da je otimaju. A ti se ne boriš mnogo. Malo se gicaš, ali ih puštaš. Nije to lako. Nije. Znaš, nije to lako pustiti. Znaš, to je, ti si odgovoran za taj život od nekog početka. Pa je to naporno. Znaš, ni to ljudi kao, ma kao, odgajio sam decu ovako. Kao, ja ne znam ko je odgajio decu tako. Mislim, stvarno. Ne znam da možeš dobro dete da odgajiš tako. Kao, ne, ništa, nismo osetili decu, to kao kad mi kažu, ja se odmah zabrinem, znaš. I sad, posle svega toga, to dete tebe sve manje i manje treba. A to je potpuno normalno. I potpuno normalno da ga ti nekako podržiš u tome. A podržavanje u tome je i da ga malo vučeš nazad. Znaš, da to malo se igrate te slobode. To je koliko kupuješ i prodaješ, znaš. Kad kupuješ uvek je preskupo, a kad prodaješ uvek je prejeftin. Ali možeš da vučeš paralelu, na primjer, sa svojim vaspitanjem, jer ja, na primjer, kad sam dobio svoje dete, te sam tam skapirao koliko su moji roditelji bili hrabri, znaš, ono. To svi skapiraju. Znaš, i koliko je ovaj, u stvari... Da, koliko su oni u stvari bili hrabri da mene puste. Ja sećam bombardovanje 99. Pritom ja živim u ovom kraju gde je MUP i generalštab. Da, dosta zgodan kraj. Ja sam tu blizu. Da. Ove, ja se sećam, ok, ja sam imao tu kulturu da krene vazdušna opasnost i ja odmah ulećem u prvu zgradu, u prvi stan, izvinite li mogu da se javim. I uvek sam se javljao mojima gde sam, u tom i tom smo u skloništu, ali opet, znaš, ono, ja bih danas rekao da si došao kući, ono, znaš, kao nekako, ako si ti meni na oku. Da, evo, ja ću da ti kažem goru varijantu, mi smo se peli na krov zgrade da gledamo PVO. Da gledamo PVO. Mislim,
Dobro, bili ste stariji. Pa zato da, ti... Da. Ali ja sam u tom trenutku, Ivana i ja smo prešli kod mojih roditelja, pošto smo ovdje relativno blizu, u nezgodnom kraju. Znaš, znači, ja sam u... Živim u stanu mojih roditelja s njima. S njima smo. Da. I kao, kao ortaci ja se penjemo na krov, razumiješ? Da gledamo PVO. I kao, mi znamo da je to moronski. Znaš, nekako... Jedan deo tebe zna, drugi deo tebe ima stvarno otpor prema tome. Šta, šta sad kao krene vazdušna opasnost, ja ću da čučim u podromu. Znaš, i to je sad pitanje te, te hrabrosti ili tog moranja da te roditelji puste. I ako to ono što si ti rekao, ako zaboraviš detinjstvo, ako to zaboraviš, pa šta, kako ćeš da pustiš svoje dete? Ja sam pričao s jednim kolegom, rediteljem filmskim. Trudit ću se da ne navodim imena, ni sad, da, nikad je dobro. I pitao sam ga, on ima starije ćerke od mene. Nama su bila manja od deca. I nešto to pričamo o deci, roditeljstvu, njihovom odrastanju. Ja kažem, a kako to, ono, u jednom trenutku ti pustiš dete da ide samo, ne znam, do pekare i ono samo treba da pređe ulicu. A ja ga najozbiljnije ga pitam, znaš, to stvarno, znaš, te... Tebi je dete u tim godinama, tako je, kad, pa kad smer, tako da, razmišljaš. Da. I on me gleda ovako malo, kako bi ti sad mene pitao kako bi ja tebe gledao i kaže, pa moraš. Nekako jednostavno shvatiš da sve što si ga do tad naučio je zalog za tu neku ulicu, taj neki semafor, da će i kako će da prelazi. Znaš, aj sad da se... Na to vratimo na ono pitanje o našo vremenu, o generacijama. Znaš, kad ti kao roditelj prelaziš na crveno, van pešačkog prelaza i ostalo, kako će dete da ti prelazi? Mi smo to zaboravili. Mi svi, namjerno govorim svi, mi svi skačemo na ove ulice kod da si zaštićen to što je zakon sada da pešak ima prednost. Pa to ne znači da ti možda iskočiš ko čupavac iz kutije na pešački. Mislim, znaš, nije ovaj za volanom, nije robot. Znaš, moraš da razmisliš da li može se zaustaviti. Znaš, mi smo rasparali svet u kome živimo. Sad neko mi je skoro pričao da u Nemačkoj noć pusta ulica. I na semaforu nema nigde nikog, ravna ulica, sve se vidi. Roditelj pređe s detetom na crveno. Komšija koji ne zna ko je uopšte, su ono, iz zgrade velike preko puta, zove policiju da ga prijavi. I mi sad kažemo, da, ma Nemci su idioti. A nisu. Znaš, možda je to malo rigidan sistem, ali ti to ne radiš zbog tog roditelja, nego zbog deteta. E onda kad imaš to neko osjećanje, a ja sam nekako porastao da su nas svi roditelji iz nešto iz zgrade, iz kraja vaspitavali. Nekako, još ti je gore bilo kad te u gluposti uvati neki tu, ono, tuđ roditelj. Lakše kad te navata tvoj. Nego ti znaš da će prvo onda ti kaže, alo, šta radiš? Pa da će da ti nađe oca ili majku. I da kaže, oj, vaš je to i to radio. Pa si imao to neko osjećanje. Sad? Sobre, nema poštovanja. Nema to kao. Samo sebe poštujem. To je ta neka ideja. Mi živimo u takvom vremenu. Ne znam, meni je zanimljiva ta stvar, pošto mislim da sam ja među, da kažemo, ajde, mogu sad kažem, među prvima, ali nekako nisam neko ko će, iako sam odrastao na tom sistemu poštovanja postavljenih autoriteta, ja sam danas prvi koji ne podržava taj sistem, ja sam stariji i mene moraš da slušaš zato što sam stariji. Nekako meni je to uvek bilo bez veze. I kad sam bio klinac, moje uvek pitanje je bilo, a zašto? I sve dok ti meni ne objasniš zašto je to tako, možeš da budeš 72 puta stariji od mene. I mislim, sad što sam sada stariji, i dalje podržavam tu varijantu. Radim među ljudima koji su dosta mlađi od mene, i nekako uvek se trudim da mi to bude u glavi. Ja se slažem, apsolutno. Autoritet nisu samo godine. Ali prva stepenica jesu.
Znaš, to je kao ona neka, neka prva stepenica vaspitanja da starijim ljudima si govorio vi. Dobro, ne mislim ja sad... Ja ti kažem, to je prva stepenica, da, da. Znaš. To sad priđe neki stariji čovjek na ulici da si malo mlađi i kaže, mladi gospodine, druže, kako god hoćeš vreme, nemojte to i to. Znači, tvoja prva neka obaveza i logika je da ga saslušaš iz njegovih godina. A onda saslušaš šta je rekao, pokažeš, to je stvarno glupo, pa mu isto tako lepo kažeš, stari gospodine, nemojte srati, na primjer, sad namerno... Da, idem, da, ja sam razumijem. Znaš, ide malo prejako, ali onda možemo da se pitamo za argumente. Znaš, autoritet vezan samo za godine nije... Nije logičan i dobar. Da, ali sigurno si se susreo sa tim, na primjer, ja ti delim savete, a ti me ne slušaš. Da, znaš, i meni, na primjer, je to isto bilo suludo. Kao ja sam prošao ovo, prošao ono, i onda kad ja uđem u kulturnu razmenu argumenata o tome zašto to što ti pričaš stvarno nema veze s mozgom u današnje vreme. Evo, klasičan primjer, moja mama je mislila da samo fakultetski obrazovani ljudi mogu da... jednostavno uspeju danas. Ja kažem, mama, evo ja ću ti ovo, ono, kažem, sve povrgnuti to. Ja sam diplomirani geolog, radim u medijima, bavim se štampom, znači nemam nikakve veze sa strukom koju sam završio. I okej, možda ja to ne radim kako treba, možda ovako, možda onako, sve jedno, ali nekako smatram da i sistem u koji mi ulazimo kao mladi ljudi, kad kažem u osnovne srednje škole, nas nema tu širinu da mi kaže, e, ajde da te mi usmerimo u to što ti se stvarno ispunjavaš. Nego, opet neki postavljeni autoritet bi tebi određuju šta ćeš da upišeš, na koji način ćeš to da upišeš i sad pričamo o većini. Ne pričam sad o nekim izuzecima koji su sa 16 godina ili kao Stefan Milenković kao mali virtuozi u nekim stvarima, nego pričamo o nekoj širini. Evo ja sam, na primjer, taj neki prosek koji apsolutno do svoje 22. godine nije znao šta želi da u životu. Znaš, to postoji sukob nečega što... Opet, znaš, samo da. Se vraćamo na iste stvari. Znaš, tvoja majka funkcioniše i dalje u nekom svom starom sistemu. Ako ne završiš fakultet... Da, da. Znaš. Pa, ali dobro, njen autoritet. Ja sam na to mislio, nisam da. A ne, ali znaš. I ona žena, pretpostavljam da i dalje ima određenu Absolutno. Količinu autoriteta kod tebe. Pa. Dobro. Rekao sam određenu. Znaš, to ti određuješ. Mene, da, da. Kako ti kaže, mene je stvarno sve jedno. Rekao da ne je samo poštovanje jer me rodile i vaspitanje, kao naš, ono, u tom nekom sve. Vidi, možemo da krenemo da pričamo o tvom detinjstvu. Možeš se zavališ na toj stolici, ja ću te saslušati, ja ću staviti slušalice, a ti skini kako hoćeš. Dobro, dobro. Ali, znaš, ali to je, znaš, i dalje postoji određena količina autoriteta. I ja... To, ne, dok ne biješ svoju majku, ne ulazimo to. Nama, naravno. Razumeš? Da. Znaš, ali to je, znaš, ljudi rezonuju, znaš, često zaborave da se vreme menja. A to je ono to, ne smeš da zaboraviš svoje detinjstvo, ali ne smeš ni da zaboraviš da gledaš na ove koji dolaze posle tebe. Znaš, zato su Japanci genijalni. Uh-huh. Znaš, pošto oni imaju tu neku životnu postavku, ne mogu setim, to piše na školama, valjda. Sećajući se onih pre nas i misleći na one koji dolaze posle nas. Otprilike. Znaš. I to sad vezuješ nečim što prošlost i budućnost ne postoje. Postoji samo ovaj trenutak u kome mi živimo, koji se menja iz trenutka u taj novi trenutak, u novi trenutak. Znaš, i teško je to prihvatiti. Znaš, ako živimo samo u tom trenutku, onda čemu zakonitno, daj da zgrabim sve što mogu u tom trenutku. Znaš, a ideja da se sećaš svih ovih pre tebe, a da misliš o svim ovima, te nekako, mislim, drži dobro u balansu. Da. Ajde, dobro, da polako završamo. Imam jedno pitašce za tebe, s obzirom da si eto u tim godinama u kojima si, koliko možeš da razumeš današnje vreme i koliko možeš da sebe kao umetnika pozicioniraš na,
na nekim stvarima, u nekim stvarima, eto konkretno, oduševio sam se kad sam na tvom Instagram profilu video sliku iz RTS-a gde ima, ona slikica gde ste vi kao klinci, znaš šta mislim, sad sam zaboravio tačno, to je RTS-ova škola glume ili kako već je to bilo? To je Radio Beograd. Radio Beograd, da. Ovaj, jednostavno me interesuje, znaš, eto, od tog vremena pa do danas, mnogi stvari su se promenile i pristup tome kako se selektuju, ne znam, i mladi glumci i tako dalje, onda kako se pozicionirate vi i na tim društvenim mrežama i, da kažemo, i u tim pregovorima za honorare i tako dalje, i nekako, šta je tvoj neki generalni dojam, da li si uspeo u tome ili na koji način radiš na tome da sebe jednostavno u današnje vreme pozicioniraš i u poslu, a bogom i privatno. Ne znam da si razumeo moje pitanje. Jesam. Da. Jesam otprilike, samo je opet naš široko je pitanje. Da. Ne znam kako radim. Radim tako što se trudim da živim sa tom nekom, ne bukvalno japanskom idejom, ali stvarno se trudim da ne zaboravim vreme koje je bilo, a da razmišljam o vremenu koje će doći i trudim se da svoj život ne gradim na tuđoj nesreći. Što nekako nije lako u ovom vremenu, znaš. I trudim se da znam ko sam, šta sam i gde sam, znaš, i da tako nekako živim. Dobro, ali generalno mislio sam više na te neke, sada je to društvene mreže koje preovlađaju, dosta tvojih kolega je i u neku ruku influencer koji može da živi od potpuno samo od tog segmenta svog angažovanja. Pa ne verujem, izvini, ali ne verujem da ih ima mnogo. Znaš, nema stvarno, ih mnogo, nema mislim, ih, da. To ti dođe ko statistička greška, znaš. Aha. Mislim, ja bar to tako, ja se ne razumem mnogo u to, ali ja to tako vidim. Ja ne verujem da neke moje kolege žive samo od Instagrama, znaš. Ne žive samo, ne kažem da im je to neki dodatni vid primjer. Da, nešto, ali to, pa kao, da, dobro, mislim, što kaže, ko voli, nek izvoli, ali, znaš, ne znam. A gde vidiš, na primjer, svoju profesiju u nekoj budućnosti, da li uopšte to možeš, s obzirom da je to sad se pojavile i te veštačke inteligencije i sve te neke stvari koje generalno ne verujem da mogu da utiču mnogo na vaš posao, ali me to baš interesuje, jer si ipak nekako očevidac mnogih nekih stvari. Ja mislim da će uticati. Ja mislim da će uticati, ali isto tako mislim da suštinski ne mogu da izbrišu ovaj posao. Ja mislim da će, dok je sveta i veka, će ljudi imati potrebu za živom komunikacijom. Mi je ubijamo je već godinama, ne mi je, ali ovi što nam kroje budućnost, ali nema, mislim, znaš, šta ima lepše od kućne žurke, koja se razlikuje od toga da to pravim u kafani. Znaš, to je neko stepenovanje, imaš sad tu priču da sad, znaš, roditelji proslavljaju deci rođendane u igraonicama. I onda se desi ponekad da neko dete želi neku kućnu žurku, onda dođe 10 drugara i razvale kuću. Pošto nemaju osjećaj šta je ponašanje u nečijoj kući, nego doživljavaju to kao igraonicu, kao sve je moguće. Dođu i kao naprave ono Nagasaki. Nisam o tome razmišljao. Da. A mi, ja kad sam bio klinac, kućne žurke su bile... Pa nije bilo igraonice. Možda je kasnije bilo ono nešto u McDonald'u je bilo kao neki pa segment, da. Ali nije bilo, ne znam. Ja sam generacija koja, da. Mislim, ja sam, sjećam se prvog McDonald'sa, bio sam na otvaranju, bolestan sam bio i bilo mi je jako važno da odem i otac nas je odveo da pojedem taj predivni. Baš me interesuje gde je bio, to ovde na Slaviji bio. Na Slaviji, da. Na Slaviji čekali su se redovi, ulazilo se po grupama, po etapama, pošto je bilo. Koje godine je to bilo, možeš se sjetiš? Ne, nema šanse. Nema šanse, to se... Bilo 80-ih ili 90-ih? Ne, mislim da su 80-te bile. I bila je ta jedna priča kad je trebalo da krene raspad Jugoslavije, bila je priča kao Amerikanci nikad nisu bombardovali zemlju u kojoj postoji McDonald's. I neko je to držao kao stvarnu priču i onako i zvučalo je logično, znaš, i bili smo onda kao nešto u fazonu, pa kao dobro, neće valjda, kao aj, ovo će mirno da se završi. Da, vidiš, 99. su im polupali skoro sve lokale. To se ja sećam baš. Da. Nekako mi zvuči logično.
Meni to, na primjer, uopšte ne zvuči logično. Evo, iskreno ti budem. Meni sve te varijante lupanja, ambasada i sve to, iako sam učestvovao, moram priznati, ali s ove distance mi to totalno ne ide. Nema logike. Znaš, kao, te sve zgrade su naše. Vidi, jednom naše. Je, nekako jednom je ambasada, znaš. Ambasada je pitanje, ambasada je prvo strana teritorija. Da, pa dobro, to jeste, da. Ambasada je mjesto gdje treba da dođe taj neki da pregovarate, znaš. A to neko kao, ja te malo bombardujem, ali malo mi radi McDonald's. Ne. E pa, znaš, to mi je nekako logičnije. Znaš, nama bi malo bolje išlo kao narodu kada bi te, znaš, kada bi shvatili moć ono, objedinjenih pojedinaca. Znaš, znaš, mi smo narod koji ne ume da napravi pravi bojkot. Znaš, mi ne kapiramo zato što bojkot treba izdržati. To, ne znam, to 15 dana neću da kupujem u tom i tom trgovinskom lancu, zato i zato. 15 dana neću da jedem tu i tu, zato i zato. 15 dana neću da vozim kola, zato, zato i zato. To, cena benzina je prevelika. 15 dana napraviš nešto. Napraviš ne nešto što se zove to on, izjava. Kao narod, kao, okupiš se oko nečega. Znaš, mi se mnogo... mnogo se lakše okupiš oko negativnosti nego oko pozitivne ideje. Znaš, teško je izdržati za nešto kao za neku budućnost sa nekom pozitivnom idejom. Znaš, one se, to je kao kultura, znaš, to što zaseješ u kulturi se ne vidi odmah. Znaš, to treba mu da poraste. I onda kao, pa kultura to kao, nije isplativo. Ne tako kako vi vidite. Nikad, u novcu nikad kultura nije bila isplativa. Ona raste na nekom drugom mjestu. Eto, pričao si o tom komunističkom periodu, ali opet kad pogledaš, svako mjesto imalo kulturni centar. Tako je. I sve to bilo na jednom potpuno drugačijem nivou. Tako je. I kad su shvatili šta je krenulo da raste, uvatili su se za glavu i rekli daj da rešavamo ovo. Ovi mladi nešto previše slobodni, previše, oni to krenuli neko. Koje filmove pamtiš? Ajde, to mi je isto zanimljivo. Ja sam veliki filmofil, do duše domaći, ali eto, ajde, da baš me interesuje šta je nešto što te je, ono, da kažemo, baš kao film, kao seriju, kao pozorišnu predstavu, šta je nešto što pamtiš? Da li ne kao najbolji, ali nešto što te baš uzdrmalo, onako, baš ti je dalo... Kum je jedan od filmova koji je meni ostao onako kao prosto duboko urezan kao neka važna tačka u životu. A nešto domaćih? Ne možda setiš, a? Pa od domaćih Maratonci i Ko to tamo peva. To su nekako filmovi naše generacije, u smislu da smo mi rasli, ja ne mogu setim godine kada su izlazile, ali mislim da nismo mi premijere uhvatili, ali su to bili filmovi koji su se nekako puštali, toliko citirali, i to su filmovi koji su ušli u prosto u narod i u načinu razmišljanja i u načinu nekog humora i onako kao to. Prosto nisi mogao da odrastaš normalno ako ne znaš to, bar 10 citata, ako ne znaš odakle, ako ne znaš scenu, ako ne znaš situaciju, ako nemaš što da primeniš nekako to. Što, da, da, što kažu, ono, Saraj ili nisi Raja, kao. Ne, da, da. Dobro, hvala ti puno što si odvojio vreme za mene i nadam se da ćeš pogledati ovaj podcast ili poslušati, eto. Ništa, ljudi, vidimo se sljedećeg petka, a tebi opet mnogo hvala. Nema na čemu.